Jesi ga voljela iskreno? Kako nisam, pa to je bilo... Čime te očarao Milan Stanković? Mozgom. Izgledom. Nisam ni znala, ja kažem, ne mogu da verujem, to neko vreme se družimo i onako provodimo to neko vreme zajedno. Zajedno smo se takmičili pobogu mesecima, ja nisam ni znala da mi se ti ovoliko sviđaš. Otkud sad ta jedna fizička, odjednom fizička privlačnost, ali ona je proistekla iz njegovog jednostavno smisla za humor. On je jako duhovit, on je jako inteligentan i on je meni držao pažnju. Ne znam kako ti objasnim, on je jako zanimljivo. On ti kod da si uključio neki obrazovni program, kulturno-obrazovni program sa segmentima te duhovitosti i to ti drži pažnju. Njega javnost ne poznaje, dok tebe javnost ite kako poznaje. Pa zato što sam ja brbljiva, znaš, ja stalno idem u emisije i pričam. A zato te narod i voli. Ne priča. A zato te narod i voli. Pa jest, možda je i tako. Da. Reci mi, Rado, nekako kad sagledamo sa sve one veze koje se znaju u javnosti tvoje, svi su ti muškarci bili negde različiti. Nijedan nema veze sa drugim. I ti potvrđuješ to da tebe u stvari loži mozak. Hvala ti. Hvala ti, pa jeste. Pa to je neki zaključak koji možemo da proizvedemo, jer znaš ono što ti kažeš, visoki, niski, plavi, crni. A nijedan nema ništa zajedničko. Stvarno nemaju ništa zajedničko. Ali to je upravo taj neki dokaz da ja mnogo zavisim od toga ko mene može da opčini, da ja mislim o njemu. To je mozak, smisao za humor, to je to negde, jel? Sve. To da. Dobro. Reci mi, Rado, šta zameraš Milanu Stankoviću? Šta mu zameram? Da. Pa zameram mu što je recimo, neću reći neodlučan, ali zameram mu što možda nije svestan koliko je poseban. U stvari, svestan je on u privatnom životu, ali nije svestan koliko je poseban i koliko je voljen i koliko je javnost željna njega, koliko je publika željna njegovog glasa i njegovih pesama. Jesi ti željna njega? Pa mislim, njega kao osobe mi je ono kao to. Pa njegovih pesama radila. Pesama, jesam. Njegovog glasa i njegovog pevanja. A kako komentarišeš, Rado, to što Milan Stanković se zamonašio, odlazi u manastir, Milan Stanković je postao monah? Šta ti kažeš na to? Neko ko ga zaista poznaje. Evo, kao neko ko živi svoj život i ne želi da mu se iko meša i da iko komentariše kako sam se obukla, kako živim, kako izgledam, šta radim, da li imam decu, nemam, želim, ne želim. Znaš, tako se i ja ne mešam u njegovu ispunjenost i u to što njega čini srećnim. Čak sam, kad je on krenuo sa tom pričom, ušla i ja u tu priču da bih saznala šta je tu tako lepo, što njega čini mirnim, srećnim. I šta si saznala? Pa saznala sam da je on tu prosto našao svoj mir i saznala sam da je to lepo i za svakoga ko ne zna, ko je u nekom periodu turbulentnom, koga su možda neki ljudi izdali, povredili. Znaš, tu uvek imaš spas, tu ti uvek mir, tu je uvek podrška, reč utehe. A kada kažeš ja sam isto ušla u to, aj mi precizno i konkretno. Pa mislim, ušla sam u to malo više od Oče naš i da se prekrstim, kako bih ti rekla, znaš. Ušla sam malo u smisao zapravo, ali kad kreneš to, tek to, mislim, neću da ulazim previše u to, zato što tu je onako baš duboka. Bilo je i natpisa da si ti odlazila u manastir zajedno sa njim. Nisam uspela to da izvedem, ali sam htjela. Imali smo to u planu. Samo što ja mnogo ovamo sam radila previše i onda nisam uspela, ali mi je svakako želja da odem i da poslušam barem jedno predavanje nekog monaha ili tako neke ličnosti. Milanova mama se bori sa opakom bolešću. Ne znam da li si upoznata sa tim? Ja ne znam kako je to došlo do medija, to se baš jako krilo. Mislim, ja sam za to znala, ali je to mesecima se krilo. Boga mi čak i godinu dana niko nije znao za to. A zašto se krilo? Pa nije to tema o kojoj Milan prosto je neko ko ne priča ni o čemu, čak ni o lepim stvarima u svom životu, kamo li da bi pričao o tome. Jel si mu uteha? Pa čini mi se da jesam, znaš. Jel se čujete, jel te pozove, on i kaže nešto? Pa čujemo se mi gotovo na svakodnevnom nivou, skoro. A svakako da jesam, a da ga i ja ne zalazim preterano, mislim, znam
cijelu priču i njegova majka je sada zdrava i onako, svi smo srećni zbog toga i ja znam kako se on osjeća, ali ne bih to da sad ovako javno pričam. Samo mogu ti kažem da mi je drago što znam sve njegove tajne, da tako kažemo. Jesi sigurna da znaš sve njegove tajne? Da. Jesi? Zato sam mu i zahvalna i zato ne želim da pričam previše o tome, jer prosto nije na meni. Dobro, poštujem. Rado, a reci mi, kada kažeš da znaš sve njegove tajne, da si ti njemu podrška i uteha i sve to, kako od tolike ljubavi i od tolike strasti i tih poljubaca i nežnosti i dodira, tako jedne stabilne veze i lepe, doći do prijatelja. Doći do nekoga sa kojim možeš zajedno da plačeš, zajedno da se smeješ i da ti budeš čuvar svih njegovih tajni, kao i on tvojih. Pa zato opet objašnjavam, mi smo tako i počeli. Mi smo bili jako dugo prijatelji, pa smo onda kliknuli i onda smo se samo iz te neke strasti i romanse vratili u pređašnje stanje. Kada danas vidiš i pogledaš Milana Stankovića, da li bi danas bila sa ovim današnjim Milanom Stankovićem u vezi? Pa to je jako teško pitanje za mene, zato što onako prošlo je više od 11 godina od našeg raskida, a on je mnogo duže u mom periodu, u mom životu prisutan kao prijatelj nego kao dečko i sad ne mogu da se vratim u taj odnos fizički sa njim. Pa ne mogu sad da zamislim to. Ne možeš? Da. Dobro. Da, ali mislim da je ovako, da smo mi baš ovako ispunjeni. Ispunjamo jedno drugom životu duhovno. Da li je veza vaša ljubavna bila previše? Ono kao... Pa misli kao moglo i bez veze. Pa ne znam. Sve što se dešavalo je trebalo da se desi. Ipak je ta veza trajala 5 godina, tako da sigurno nije moglo bez nje, čime je toliko dugo trajala. Ali opet, verovatno nam je i ona ukazala na šta želimo, šta ne želimo i ostalo je ono što želimo. Dobro. U kakvim se odnosima sa estradom? Umeš ti, Rado, da kažeš, umeš ti, Boga mi, i tekako jezikom da sečeš kao mačem? Ma, to misliš na Twitteru umem po nešto da kažem. I to uvijek bude onako dočekano, kako ti kažem, na nož. I jako me nervira što uvijek bude utrpana cela estrada u tu neku moju jednu rečenicu koja se odnosi na posebnu osobu. I onako, znaš, onda sam se odlučila da baš i ne pričam, da se vratim u svoje, ono što ja jesam. Nemoj pričati o estradi, nemoj pričati o kolegama, jer ne volim da se svi pronalaze. Znaš, ono sad, nešto sam bila izjavila, ne sjećam se šta, i odjednom su se kolege, ono kao, jel ona to misli na mene ili na mene, onda bolje da ćutim, znaš. Mislim, stvarno su, ne znam što bi se neko uopšte pronalazio. U kakvim si odnosima sa Stojom? Niste bile nešto ulepo? Pa nismo se nikada vidi posle tih nekih mojih izjava ni srele, znaš, ali svakako nemam nikakva osjećanja ni prema kome, znaš. Baš nikako? Ma, nikakva, ni dobra, ni loša, tako da ne pamtim ništa. Neću da budem ni zapamtila i oslobađam sebe od razmišljanja. Pa li bi danas se javila njoj kada sretneš? Naravno. A reci mi, a Bane Mojićević? Šta s njim? U kakvim ste odnosima sada? Dobrima, mi smo uvijek bili dobri, a što? Bio je jedan period kada niste govorili. Bane? Tu si pomešao si se, sigurno? Nisam. Ne, sa drugim ja kolegama nisam govorila, ne sa njim. Uvijek smo pričali Bane i ja. Bane Mojićević i ti? Da, bre. Aha, a sa kim nisi? Nisam pričala sa Acom Lukasom i sa Acom Pejovićem. Aha, a danas? Otkud ti Bane Mojićević u toj priči, ne znam. Ne, ja znam za Baneta Mojićevića, to sam iskopao. Mislim da je to lažna negde sigurno vest. Zapravo nikad u životu nismo imali problem. Dobro. A nisam pričala sa Lukasom i sa Pejovićem po 5 godina sa obojicom. Eto, kad krene, meni 5 godina traju i veze i svađe. Ali mi nismo bili uopšte svađe, samo smo što prestali da pričamo. I to je to. I onda smo isto tako kako smo prestali da pričamo, progovorili. A sa Lukasom nisam pričala jer je imao otrovne strelice na račun Milana Stankovića. Pa to još iz tog perioda datira. I onda sam prestala da mu se javljam jer ko napada nekog mog kao da je napao mene. A isto tako smo negde
kad su prošle godine, jel te, kad je sve to prošlo, kad sam skapirala Lukasov način humora i njegov prosto, što bi rekli, habitus. Znaš, onda sam i ja spustila loptu i vjerojatno odrasla, ono kao sazrela. Odrasla rada. Odrasli, tako da smo super. Danas smo stvarno super, Lukas i ja.